Ćao svima, nije bilo na kanalu nikakvog videa, pa jedno dva mjeseca, možda i malo više. Ali šta da se radi, leto je, preko leta se neke druge stvari aktualne, bilo je paklena vrućina, tako da nije bilo baš puno ni vremena, a ni volje za nekim ono YouTube akcijama, ali mogli ste možda da pogledate videa koje do sada niste i tako. U svakom slučaju, malo će biti više akcije sada, jel da, od jeseni i prva stvar je pitanje i odgovori. Znači, dosta ljudi me pita po nešto, bilo putem Facebooka ili ne znam, Instagrama ili YouTube-a i trudim se uvijek da odgovorim, ali evo sad pružam priliku svakome da pita šta god hoće, vezano za normalno bubnjeve, ne neke gluposti druge, bubnjeve i ono što ja radim na ovom kanalu, znači vezano za intervjue, vezano za ne znam ono šta god vas interesuje u vezi bubnjeva, sviranja, ne znam, poneki savjet, ne sada da pravim kao celu lekciju svakome ili ne znam nija šta, nego jednostavno eto, možete pitati tri pitanja, jedno je obavezno, a imate priliku da pitate ukupno tri. Trudit ću se da svima odgovorim, to jest imate link ispod videa ovdje, znači kad kliknete na link, odvešće vas na formular koji eto, popunite, napišete tu šta vas zanima i to mi je, tako mi je najlakše da skupim sva pitanja i onda ću ja snimiti video u kome ću sve da odgovorim ili da nešto demonstriram ili već šta koga zanima. Znači vezano za bubnjeve, opremu, sviranje, intervjue, moje goste, ne znam, nija, podcast, šta god. Moja videa, znači razmišljenja na ovu, na onu temu, šta biste željeli da vidite, ne znam, nija, šta god vam padne na pamet, možete da pitate do 10. septembra i onda ću ja da sakupim sva pitanja i da probam da u nekom videu dam odgovore na sve, naravno, bez glupih pitanja i bez trolovanja, pošto to odmah otpada, neće ući čak ni u ono širi izbora, kamoli uži. To je to, pitanje i odgovori, Q&A, Questions and Answers, Dexdrum TV, kliknete link ispod. Znači, nemojte postavljati pitanja u opis, ovdje ispod videa ili ne znam, na, kako se zove, Facebooku ili gdje god da gledate ovaj video. Znači, isključivo se važe pitanja koja su u formularu koji je na linku ispod. Znači, ne mogu da jurim 100 platformi da sakupljam, nemam vremena za to. Znači, kliknite na link, postavite pitanje, popunite šta treba, postavite pitanje i to je to. Tako da, potrudit ću se stvarno da to sve odgovorim i uskoro slede novi sadržaj, normalno. Tako da, to je to. Vidimo se, ćao!